Kako sam došao na kampus? Jesi li stvarno zaljubljena u Kamila? Stvarno se nadam da nije. Da li imaš dece u pravom životu? U 4 iza škole, razumeš? Da se obračunamo jedan na jedan. U koga je Amina zaljubljena? Mandy je poljubila... Molim vas, me primite u tim. Neću se više tako ponašati. Bubble, zar ne razumeš? Ne primamo izdajice nazad. Izdajniče! Molim vas, primite me nazad. Pa, Ponka, šta da radimo s ovim plačljivcem? Meni ga je malo žao. Dobro, Plačko. Primit ćemo te nazad, ali pod jednim uslovom. Da te naši subscriberi prihvate nazad. Hvala vam, momci, hvala vam, najbolji ste. Neću vas razočarati. Luzeri, danas odgovaramo na pitanja naših subscribera. Jeste li s nama? Nadam se ne. Pa šta ti misliš, Ponka? Naravno da jesmo, hajde da zatvorimo.